E ljudicuki ovde, dobrodošli nazad u još jedan video i kao što možete vidjeti, ovaj video je malo drugačiji zato što ćemo danas diskutovati o tome šta se zapravo dešava trenutno na internetu i da li ljudi zapravo planiraju da napadnu oblast 51. Ali da ljudi, pre nego što se bacimo u video, kao i uvek želim da vas podsjetim da me zapratite na Instagramu, link ćete imati dole, kako biste dobili pozdrav kao i ekipa sada na ekranu, znači pozdrav za sve ove ljude. A sada kada sam te rekao, hajmo da se bacimo u današnji video. U suštini sve počelo pre nekoliko dana kada je neki lik na Facebooku napravio grupu koja se zove Raiding Area 51, They Can't Stop Us All, što u suštini u prevodu znači kao ajmo da napadnemo oblast 51, ne mogu sve da nas zaustave. I ako mene pitate, lik imao totalno poentu, zato što realno ako preveliki broj ljudi ono dođe i ono odjednom se pojavi i svi krenu zapravo da napadnu oblast 51, tehnički niko ne bi mogao da ih zaustavi. Ali naravno, kao što i sami možete da zamislite, ova cela ideja se u suštini samo pretvorila u jedan veliki mim. I to je se zapravo počelo i od lika koji je napravio tu grupu, zato što je u deskripciji grupe napisao da planira Naruto trčanjem da uđe u oblast 51, zato što je to brže nego obično trčanje. I tako je bukvalno nastao najbolji mim ove godine. Znači, ja ne znam koliko pratite mimove, Instagram i sve te ostale gluposti, ali ovi mimovi, znači ovo je bukvalno priceless, znači ne mogu da vam opišem bukvalno ko je dobar mim. Znači imamo, pogledat ćemo poslije neki mimove i to, ali prije nego što pogledamo mimove, ajde da pogledamo koliko ova grupa na Facebooku sada ima članova, znači mislim taj događaj, koliko ljudi ide. Okej, u suštini nisam bio baš u mogućnosti da nađem ovo, tu grupu, taj događaj na ovom Facebooku. Okej, sad sam vidio jedan jako smešan mim, ali da, znači šta se dešava? Oko 1.200.000 ljudi se prijavilo da će ići na ovaj događaj. Nažalost, ne mogu da nađem grupu, pa ne mogu ni ja da se prijavim, ali ono, iskreno da vam kažem, u suštini ljudi, sve je zapravo jedan veliki mim i ne treba ga shvatiti ozbiljno. Međutim, nešto čemu ljudi ne pričaju uopšte, znači ja ovo nigde nisam video, jeste činjenica da ako malo bolje razmislite, jedna osoba ne može protiv sistema, ali ako se udružimo kao narod, možemo da uništimo sistem, zato što je narod stvorio sistem. I znam da sad ovo malo previše filozofski zvuči, IQ 500.000 i ostale gluposti, ali ono što ću da vam kažem jeste da kroz istoriju imamo milion primjera kada su ljudi tehnički uspjeli nešto da postignu tako što se ono, puno ljudi okupilo i rekli su, e, mi hoćemo to. Nažalost, šteta što se ovo pretvorilo u mim. Ali, da je neko zapravo ovo ozbiljno shvatio i da nije bilo samo Naruto trčanje koje sada vidite ovdje verovatno na ekranu, ljudi, mi bi ladno mogli nešto od ovoga da uradimo. Možda samo ja grešim, ali jednostavno mislim da ako 300.000, dobro, ne 300.000, ali 1.200.000 ljudi da se pojavi tamo, da li vi stvarno mislite da će oni stvarno da pohapse 1.200.000 ljudi? Naravno da neće, zato što je to neizvodljivo. Prvo to, drugo, da li vi zapravo mislite da će oni da pucaju na 1.200.000 ljudi? Naravno da neće, zato što će onda ceo sve da se digne protiv njih i onda je to 7 milijardi ljudi protiv oblasti 51. Jeste savršen mim, ali samo da se nije pretvorilo u mim, zapravo bi mogli nešto da postignemo. Ali ej, ako se već pretvorio u mim, možda bi bilo najbolje da jednostavno samo uživamo u tim mimovima dok ih ima, zar ne? Tako da, ajmo bez puno zadržavanja da iskopiramo meme review i da pogledamo neke od ovih spicy mimova. Meme review! Kaže, the aliens at Area 51 waiting on that we outside text. Okej, da, znači u suštini hoće da kaže da su ovo bukvalno vanzemaljci dok budu čekali da im javimo porukom da smo ispred. Me and the squad storming Area 51 on September the 20th. E da, inače ovo se događa 20. septembra i oni koji ne koriste Snapchat verovatno nemaju pojma u čemu je fora s ovom slikom, ali u suštini ovo pokazuje onu Snapchat mapu što vas prati i te gluposti. I ovo je nešto što mogu da vidim 2004. godište da koristi. Da, još uvijek sam salty zbog onog prijemnog ispita. Bre, sram vas bilo. Ali to ne znači da treba da se unsubscribe-ujete kanal zato što vas volim i bacite like na video. Don't forget to put your beds down so we can respawn right on Area 51. Okej, da, znači za sve vas koji pratite Minecraft, PewDiePie serijal ili budući Mujin, ono, probably, vi znate o čemu je reč. Znači, bukvalno stavite krevet pored oblasti 51 kako bi se odmah tu respawnovali. Pošto, kao što znate, bit će to jedan veliki raid battle. Moramo da branimo, to jest oni tamo brane selo, a mi smo oni pillageri iz Minecrafta što pucaju iz crossbowa. Kaže, me and my girlfriend coming back from Area 51 raid.
E, ovo je bukvalno bio, znači, backstory ikada u Naruto, znači Kaguin backstory, bukvalno, ko je gledao, ko nije gledao, neka odgleda. Morate da se složite da je bukvalno najbolji filler ikada. Znači, Naruto je pun fillera, ali ovo je bukvalno bilo vredelo gledati. Area 51 defenses the six people that are actually going to show up. E da, ljudi, ovo je nešto što ja, nažalost, mislim da će biti najrealnija situacija što se tiče ovog celog rejda. Najverovatnije će se samo pojaviti tipa 10 ili 20 ljudi. Prvo, zato što niko nema onu stvar da se pojavi tamo. Drugo, zato što se većina ljudi prijavila širom sveta koji nemaju pare ni da dođu do, brate, granice, a kamoli do Amerike i Nevade. Treći, zato što niko ne želi da rizikuje da ih uhapse. E, ovo mi je omiljeni mim. Znači, after we successfully freed the aliens from Area 51 and they start calling Thanos. Znači, e, da, zavisite da su unutra zapravo, kriju Chitauri, valjda se tako zovu oni zemaljci iz Avengersa. Alo, sine, znači, ako pozovu Thanosa posle toga, pa šta, što smo ih oslobađali? Onda treba se zahvalimo ovim ljudima bre u oblasti 51 što ih čuvaju. I inače, za sve vas koji kao ste u fazonu, pa Thanos je samo lik iz stripa, ne, nije. Znači, ja verujem u multiverse, što znači da su se sve žive moguće kombinacije nekada dogodile. Što u teoriji znači da Thanos tamo negde u drugom multiverzumu postoji. I ako ima sve Infinity Stone-ove, ne vidim razlog zašto ne bi došlo na zemlju u ovom univerzumu. Tako da, ovo je definitivno nešto čega se treba plašiti ako su Chitauri zapravo u oblasti 51. Jedan. Me returning the alien I got from Area 51 because they tried to eat my mom. Okej, da, znači, Sonic meme. E, ljudi, meni nikada neće biti jasno zašto su ljudi ovaj film toliko hejtovali. Znači, svi pričaju kako je Sonic shit u ovom filmu. Ne, brate, meni je ekstra. Mislim, ono, jeste shit u suštini, ali realno, brate, šta mu fali, ono, mogo bi da prođe skroz, ono, ne vidim razlog zašto je toliki hejt bio oko ovog filma. Ljudi samo vole da hejtuju stvari. US government, don't worry, it's a Facebook joke. Area 51, 20th of September. Ova epska scena iz Avenger Endgame-a, znači, bukvalno, samo da smo malo pametniji i da ljudi ne prave joke od ovoga, ovo bi bila realnost, znači, i osvojili bi oblast 51. Ja ne znam zašto se ovo ne dešava, goddammit, zašto ja ne mogu da živim u tom univerzumu? Zašto sve u ovom univerzumu mora da bude meme? I posljednji meme za danas, Florida man showing up to Area 51 raid. Dakle, kao što znate iz prethodnih mimova, ako neko upadne u glupost, to je Florida man. Uvek je Florida man. Tako da, iskreno, ako budemo stvarno raidovali oblast 51, moj savjet je da prvi red bude prva loža, znači prvi koji uleću budu Florida ljudi. Zašto? Zato što njih uvek fucking uhapse i uvek napravi neki shit. Tako da, ako neko prvi treba da bude, to jest da bude kamikaza, neka budu oni, pa neka hapse njih, a onda poslije mi idemo Naruto run tamo. Ali da, mnogi ljudi se nadaju da će tamo naći vanzemaljce ili tako neke gluposti, međutim, nisu svesni da sam ja već ulovio jednog vanzemaljca i evo ga tu je, sad ću da vam ga pokažem. Ovaj ovdje vanzemaljac je direktno došao iz oblasti 51 i bukvalno ukrao sam ga još pre par godina, samo nisam teo da snimam klip o tome da me ne bi uhapsili, ali da, ako već ljudi idu da ono bukvalno love vanzemaljce, čisto da im pokažem šta ih očekuje tamo, ono bukvalno razočarat će se, zato što ovaj mali shit apsolutno ništa ne radi po ceo dan. Ali da, ljudi, šalu na stranu, to bi bilo to otprilike za ovu epizodu. Kao što i sami vidite, u suštini nije ništa ozbiljno, znači dobra ideja, dobar je koncept, ali je loša egzekucija, zato što niko realno ne želi zapravo da ode u oblast 51. Iskreno sumnjam da će se bilo šta od ovoga dogoditi 20. septembra, ali mimovi do tada će biti bukvalno neprocenjivi, tako da, ako mene pitate, ovo je skroz okay deal. U suštini, ljudi, mi se vidimo u sljedećoj epizodi koja definitivno neće biti kopija nekog drugog YouTubera, a do tad, pozdrav! Thank you.